I pozdrav ljudi, dobrodošli u ne znam nijaku epizodu Survivor Gamesa. Kreirali smo novi svijet, šta ja znam, on je htio da snima sa mnom. I evo ga, zove se Small H030, opo, prijaviti ga policiji. Šta ja znam, uglavnom njega nećete moći čuti, pošto je u drugoj sobi, a nismo još iskombinirali kako bi, gdje pomozite mi reći, kako pričali jednostavno. Ili ću ja kod njega morat to s kompjuter, ili ću on kod mene, ne znam, nešto me smislit. Gdje je šta se počeo, jesu brsniti, jebo ga ti. Gdje me je ubio čovjek prasi, jebote. Gdje si tvoja duša za potpalu? O, šta je ovo? Jorgovan. Vidi ga. Vrati Jorgovan. What the fuck? Ne vezi. Nešto se otvorilo. Mislim, kad stišete puno puta onaj shift, šta već, koji kurac, kako se zove, nebitno. Deo da. Sada meraba i tebi. Jebo ga ti, šta zabogovo. Njega je sramota, buraz. Snima sa mnom. Stidi se. Vidi, dobijamo ove vragove, ove pečurke. Uglavnom, a mi dobijamo i od ovoga pečurke. Pa dobro, nije bitno. Bitno je sad drveta da nakupimo, imamo nešto mesa. Uglavnom ovako, on će, koji put uleti sa nama u epizodu. Vidite, ovaj mali smrad, on ima da uleti sa nama ovako nekad u epizodu. Šta ja znam? On je uzeo čest, čini mi se. I sve pokupio iz česta. Gdje je čest, jebote čest? Čest je trebao biti u blizini. Da su mi njega stavili uopće. Polje, jesmo, šta ja znam? Mi stavili čest. Šta ne? Đubro drži u ruku čest. Kolje? Ne zajebati. Uglavnom igramo sa Optifineom, nećete ljudi vjerovati. Sve se Optifine sviđa. Zašto možemo da ubližimo njega? Vidite, ovako uzmijete i stisnete CTRL i ubližite ga. Vidite budal na ekranu. Šalim se. Uglavnom, on još nema svoj kanal, ako bude njegov kanal nekad postojo. Ljudi, nemojte se subscribe-ovati. To nije smiješan koliki ja. Jebo ono žensko potkovano. Ubićete. Jebo ti žensko potkovano. I ne znam da li je iko riješio zagonetku. Šta je to žensko potkovano? To je u prošloj epizodi kad sam igrao parkour, ja sam provalio žensko potkovano. Ko od vas kaže šta je žensko potkovano, ja sam rekao ima premium. A još nije niko rekao. Znači ja ću provjeriti premium ću vam dati. Gdje ćemo? Pičku mater. Šalim se ljudi. Oj, šta mi je došlo, ne znam ni ja. Uglavnom zanimljivo je, imamo FPS nekako 60, nekad. A inače letimo dolu sa FPS-om. FPS nam je u kurcu. Uglavnom vidjeli ste, on je noob što se tiče ovoga parkura. A inače ovako, aj nekako, lik je dobar, nije loš. Uglavnom, ko od vas, ako može neko da nam pomogne, kako... Nema to šta nama neko pomoći, dali. Nemoj zapinjat, FPS 30, ne spada ispod 30, to je jako dobro. Jer... Imaš li... Ne znam kako bi mu drugačije ne pisao, ne znam tačno kako se piše. Jer piše crafting table. Aha. Daj. Uglavnom, ne znam, moraš mi nešto kombinovat, gdje je on? Gdje je ga ono nestalo? Dan. Daj ga! O, hvala Bogu, izbacio je radni stol. Što nisam kratko jasno napisao, radni stol. Jebo ga ja. I radni stol.
Uglavnom napravit ćemo sebi ovaj drveni kramp, jeboga, ne mogu sad izgovarati engleske riječi, to mi ne pišu. Inače, koristimo ovu neku čudnu teksturu, ne znam, neku PvP teksturu, šta ja znam. Nije loša tekstura. Dobili smo kameni mač. Hvala. I šta ćemo mi sad s kamenim mačom, nemamo šta ubijeti. Nemamo šta roknuti. Tebe ćemo ubiti. Ti si ovako manjak. Uglavnom trebamo sebi naći brzo skrovište. Pošto pane noć, mi smo najebali. Ba da možemo kućati čitove. Kućati jebote. Ubmo ovaj ljudi gramatika kućati. Kucati čitove. Ili šifre. Ili kako hoćete. Da gasim pičke materne ove zombiće i ta govnađe. Uglavnom čujem ih. Tom ti govnađe. Nadam se da nas neće napasti. I da nisam u blizini. Uglavnom ja ne znam šta on planira. Šta planiraš? Tako mi ponekad upadnemo u naj. Šta planiraš ubijam? Oj, boždjat. Ja ne znam da li vi vidite ovdje išta, ali ja vidim vrlo slabo. Mada to sve zavisi od vašeg monitora, kakav je vaš monitor i onda će taka i slika biti. Uglavnom meni je monitor jako taman, pošto ima onu foliju prevučenu preko, kao da ne bi oštetio se vid ili nešto tako. Uglavnom ko je god to napravio, da Bog da mu se ruke osušte, ni živo ne dim. Uglavnom mi imamo kameni mač, evo sad ćemo napraviti se, mislio sam napraviti kameni kramp, ali ne može. Treba nam ovi još. Napravi peć. Neću. Napravit ću kamin, evo kamin. Evo, kamin smo napravili, jebote. Sad ima da se grijemo preko noći, ima da se... Tu vodimo ljubav. Ovdje ima da vodimo ljubav, da bude jebačnije, burali se to do kamina. I budale. Dobro, aj, zanimljivo je sa njim igrat. Onako je bilo dosadno igrat sam, baš je retardiran. Ali ajde ovako. Uglavnom rekao sam vam zašto nisam snimao ove snimke za YouTube. Zato što je bio, internet je bio sranje. Kao prvo. Kao drugo, bio pao sistem, izvinite, grlo me boli. Kao drugo. Nemoj padat FPS, nemoj koljen. Lagan. Koji frame drop? Bog te. Te Hans Mirs. Imao frame dropove, bog te. Ne video. Evi ja s pomoći imam ja nešto. Od tih govana. Bagam ovo ko govno. Ne znam zašto imao frame dropove. Jebo ga frame drop. Ne, da imam flame drop, nemoj koljen. To je možda zombija, sad će mi njih ugast. Sad će mi to. What the fuck, opet imam flame dropove. O, ljudi, ne znam. Ne znam zašto imam velike frame dropove. A i to je do Frapsa, jebo strinu svoj. Sa Frapsom, ljudi, kad snimate, to je najveće govno. Šalim se, Fraps je dobar. Samo što vam Šta da kažem? Evo mi ćemo održati govor. Meni još jednom ako se pojavi ovaj frame drop, moraš ići taj sa računalnikom i tako to. Ali izađite radozdo da držimo govor. Tako, stani fino ispred mene, ja sam ti predsjednik jedne jako jebene stranke, čovjek se naklonuo meni. Sve, jesu on men pošten.
Uglavnom moram ovako povećati za jednu. Ovu. What the fuck jebot. Gdje sam ja to digao? U nebesa gore. Vidi čovjek prlja meso. Tuče meso. Bože budalje. Nemoj prljat meso. Bog dao meso da sjede, a ti kopaš blatu sa njim. Uglavnom ne znam, imamo ljud dragih frame dropova. Kak imam fina vrat? Vrat koja se otvaraju kontra strani. What? Vrat? Ne. S ove strane se dobro otvari, s ove strane se otvari kontra. Ne znam zašto to, ali ne bitno. Uglavnom ovo trebao peći ove prasiće. Sad čovjek up... Ostav home! Nije Revko to! Hamo! Neću to naše prase, ne da, nikom. Viđaj ga. Hamo kad napuni jednu 100 kila, projeće mi njega. Uzeti Lamborghini, voziti po ovoj. Pa da. Uzeti Lamborghini, ima da vozao po Minecraftu. Čekaj, gdje se tvor Hamo? Ne daj mu izaći. Uguraj ga u kuću. Hamo ne mora ući u kuću. Krupan. Čekajte ljudi, sad će mi njega provati ugurat u kuću. A ne mora gdje razbiji. Čovjek krupa ne mora proći. Ode nam Hamo. Hamo, vraćaj se. Guraj ga nazad. Guraj Hamo nazad. Hamo. Ja ljudi ne znam mora li on opet odak proći. A evo. Poguraj Hamo nazad. Vraćaj se Hamo, ideš ti nama unutra. Ode nam Hamo opet. Oj, jes ti glupo prase moje. Odgura prase mi. Gdje pustim prase, te ga uguram u kuću, vidi. Hamo nikako ne sluša. Ne znam zašto ga nazvao Hamo, ali nema vezi. Vašce Hamo, naše prasence Hamo. Sad će mi njega ostrpiti. Gdje počeraj prasence, Hamo? Evo dalje. Možeš dole. Ne možeš. Čekaj, možda hoći dole. Hajde dole. Hajde. Odi Hamo. Jel ušao? Spusti ga dole. Ali on će izaći opet. Ne da njemu izaći. Ne da majka. Prasence svoje nikom. To je naš Hamo. Hamo. Ernad Hamo. Gledaj Hame koliko gusi ima jednu prođe. Gdješ dole? Prasence jednu. Izvinite ljudi, ovako malo imam čudan glas, zašto sam prehlađen previše. Mislim nije previše, ali dobro. I da smije. Vidi, Hamo se smije. Tan. Kak ima jebene oči. Točka glave da boli. On će biti naš Hamo, naše presence u kući. Naš čuvar kuće. Nema niko uzeti našeg Hamo, mi se bijemo za Hamo. Za Hamo idemo život dati. Čuj Hamo, jel Hamo uopće ime jebote? Hamo, jel tebe uopće ime Hamo? Nesto Hamo. Hamo. Njegova soba. Soba. Hamo, gdje okrenuti kad pričam s tobom? Gdje, nemoj me zajebavati. Alo, Rumunja. Gdje, nemoj me zajebavati, gdje? Gdje da popričam, ajti da popijemo kafu. Čekaj, šta si ti tamo igrao školu? Čekaj. Hamo. Ko tebi ime Hamo? Ne znamo. Ne znam ovdje ima li oni uopće name tagova. Ja ne znam uopće ima li konja ovdje. Ovo je neka verzija 1.7.2, ne znam ima li konja. Ima. Kako ti znaš je li ima? Evo Hamo ću mu dat peć, pošto su on tu peć. Ima valjda. Moja budalo ne znaš ti ni šta ima.
Možda ima čak i Anorisa. Čak i Anorisa. Jebote, jesam inteligentan. Evo, pečemo crafting table. I trebamo napraviti lopatu. Lopata se pravi malo drugačije. Evo ovako. I onda kad napravimo lopatu, treba nam i ona sjekira jebena. Sad ti pobijam, vidiš, još sam ja čovjek iz nebesa. Lako. Sad kad imamo ovo, Ham ćemo napraviti ovdje. Hamo, gdje ću? Hamo. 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 Gledaj, ukrenuo nam je gujscu. Tan. Kolike nokte imaš, Bog dao. Vid ga. Prepade me. Čovjek trči prema meni, ja mislio sloni je. Uglavnom, Hamo će da živi sa njima. Sa nama. Nadamo se, nećemo ga ubiti. Jel' tako? Iz naše presence. Šalim se, ljudi, on je naša krava. Jebote. On je svinja. Daćemo mi njam Ljilja. Ne, Jorgovan. Evo ga, samo za tebi. Šešen. Idemo. Idemo uzmi. Ja njom bacam cvijeće, on neće da uzme. Neš da pružiš ruku pomirenja, stvarno sramota. Evo, pokuć ja. Imate zakoljem. Budala. Evo ga, obetali zid. Gde je obetali zid, Bog dao. Opet on kontra vrat stavio. Ha. Gdje je Hamo? Hamo. Gore. Ena, dole gajet. Hamo. Sad će Hamo dobiti mali prsten sad. Stvarno, ljudi, ne znam šta da vam kažem. Uglavnom, moram da jedem. Hamo, bješ. Čovjek zatrim vrat. Sad me ne bi gušio. Čuj mene. Gušio. Moram mi za Ham. Evo, Hamo za tebe. Čekaj, to moram Haminu sobu baciti. Evo, Hamo za tebe. 2. Učeraj ga. To. Tako. Udirio se mikrofon, ljudi. Bog, tamo me grlo boli. Nadam se da ovo niste čuli što sam kruhnuo mikrofon. Ajmo vani. Samo mi izađemo malo, ono kiša udari. Kolike su mi srećne. Koji su mi parkour majstor. Čekaj, kako ću ja vani, ja ne mogu ni trčiti, ne mogu ništa. Zombi me napadne, pojede me. Ljudi dragi, za ne treba noć uskoro biti, jebu ga ja. Evo, Hamo ždere ovog Jorgana. Hamo ždere Jorgan. Jorgan? Jes, to ja. Šta je sad pričaš kad snimam, ha? Mi to sve snimamo. Sad snimljen, ti pričaš. Aha. Uglavnom treba će nam dosta sjemena, sida. Sidu. Side nam mnogo treba. Evo ga sida. Od sido, brat. Da vidim malo gdje rudnik, kako je u blizini. Dok ja jedem. Njom. H. Šta znači H? Budale. Ne znam ljudi šta znači H znači... Ključ. Šta je ovo? Uglavnom tu su kravi. Od krava dobijemo onaj kurac što pravimo dijelu. Nadam se. Evo vidite, od ove krave nismo onaj bezvune. Ne, bezvune, bez kože. Uglavnom, evo ovdje moramo sići. Nemoj me davit buraz. Nijem do dalje. Nemoj ja tebe ganjam. Ti spor. Nisam ja spor, ja sam prebrz za to. Evo vidite, ovdje imamo ovoga.
Uglja. Uglja, jest. I imamo ovog asfalt, šalim se, to nije asfalt. Glavno ljudi, ako se izgubijemo, čini se da sam stisnuo ono allow cheats, tako da moramo da kucamo one vragove pičke matane, TP i to. Samo da vidimo, da pokupimo, joj, kad bi našla Irona, buraz, ja bi se rodio. Dijamante. Dijamante ćemo tek kasnije tražiti, ovako Iron, sad. Evo ovaj smrad ide kod mene. Hoće čovjek da me krade. Smrade! Ja mislim ima Iron na sebi. Pa sporada. Oooo, gdje si buraz Iron? Ja Iron. Iron. Aha. Ja našao Irona. Uglavnom, sad sam nazvao kanal Ploxy HD. Ne znam zašto, ali ime nakon neobično i to bi se svidlo. Niko nema tako ime, niko ne koristi tako ime, ja ću da ga koristim. Ja ću biti ta specijalna osoba koja će koristiti to ime. Uglavnom i Facebook stranicu sam promijenio čak ime. Mada je to nebitno, ali dobro. Koga zanima da sam ja promijenio Facebook stranicu, nisam. Oho. Idemo sad napraviti evo dosta. Gdje? Evo je. Viđaj, evo nestalo su. Gledam ti moraš biti tiši. Ljudi moraju mene čuti. A ne tebe. Dobro. Tako. Opet čuju. Ljudi, ako čujete ovoga malog debila kraj mene, pa ignorište. To je seljak kraj mene. Seljačna, hajde dobro, što se ljutiš? Uglavnom, ne znam, pišu ljudi imaju generatori za pravljenje premium akunta. Šta ja znam? Kao možeš napraviti premium pod svojim imenom, ali džaba. Ako neko zna kako se to radi, slobodno nek mi javi u onaj. Ja se neću ljuti, tako da. Samo da ne bude onih frame dropova, jebo ga kralj. Lipo. Jebe mu i ćevap, lepnjuj. Nemoj zajebavat. Ovaj je ošao tražiti drvo. Ljudi, sad gdje je naša kuća? Naša kuća je u... Pitki mater noj. Nećemo vam. Ne vidimo od toga cigana kako radi tamo. Kako čovjek razbija sikirom. Sikira 5 kila, gledajte ljudi to. 5 kila sikira je. A ova moja drvena je da se može napraviti od drveta sikira, ja bi se rodio. Ja bi sam pravio drveta. Treba nam puno drveta za kuću. Pa sad ćemo. Ako ne bude frame dropova, sad ćemo. Ja je pravim. Ljudi, mogu misliti naš ti isprast. Ovo je prije rekao da će praviti auto i na kraju napravio brod. Znači imamo maši teme. Bože. Saši to je umjesto ove... Ovoga vraga. Kuće napravi zgradu. Napravi avion je broga. Ima. Konja ima da napravi. Kakvog maga? Ljud, majke, ja ne znam imalo ovdje ovih đavola, kako se kažu, konja, horse. A bilo dobro da nabavimo konje, a zato ne znam ima li ih, na sedlo je lako, na sedlo manje više. Ali gdje je čuca, nemoj biti dosadan. Uglavnom daj da počnemo graditi kuću pa ćemo odjaviti epizodu i ovdje ćemo nastaviti u sljedećoj. 2 puta 40 to je 64.
uglavnom, to je bilo to za ovu epizodu. U sljedećoj epizodi pravimo ovu house, kuću. Mislim, ovaj mali cigan pravi kuću, šta ja znam, ne znam ni koliko epizode traje, čini se već traje podugo. Tako da Buraz reći čao ljudima dole u chatu. Eto, čao s od njega i od mene i adios.